Pozdrav svima ljudima, ime Nikola Gaming i stvari, ljudi izvinite, navikao sam na Nikola Gaming. Znači, navikao sam na Nikola Gaming, ali jedan lik me pitao kako staviti muziku u pozadinu. A vidiš, klikneš na ovo, samo tu se baš. Znači, biti ti ovako jedan čovjek, klikneš, odeš ovo, tu, i odeš na ovaj tu, klikneš, upam evo ovo, vidiš ovaj tu mali znak, kao unutra, klikneš i sad imaš ovo što imaš na uređaju, znači, dobro, ja nemam ništa na uređaju, pa zato imate istaknuto hip hop, kijelo, i sad, evo lupam, ja ću otići na Open Night, evo, ja prvo inače saslušam kako zvuči. Znači, to bi tako zvučilo. I sad, bit će vam ovaj tu plus, kliknete i gledajte, samo ću ja malo utišati i slušajte. Znači, vi možete staviti jačinu, normalno ja ovaj video neću postaviti. Da, eto tako stavljate muziku u vaš videoklip. Ok ljudi, ako vam se svidio ovaj video, ostavite like, share, subscribe, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!